ova faza pregovaračkog procesa je završena sporazumom, kompromisom koji je učinjen s obe strane. S naše strane kompromis jeste prilično težak, ali je u ovoj fazi to bilo realno što smo mogli da postignemo. Mislim da je prevagu načinio potez Beograda kada je posle osme runde odbio da prihvati ono što je bilo ponuđeno, što nam ništa zapravo nije obezbeđivalo na Kosovo i Metohiji, da su se u igru veoma aktivno posle osme runde uključile Sjedinjene Američke Države, naročito posle definisanog stava da bi rešenje trebalo da bude nešto više od akcesarija, a donekle manje od autonomije, i da je uticaj Vašingtona na Prištinu bio taj koji je doveo do spremnosti Prištine na kompromis, koja je međutim pokušala da tu spremnost za kompromis naplati podrškom Srbije članstvu Kosova u međunarodnim organizacijama, što je moglo da implicira u jednoj fazi oni zatraže da ih podržavamo u članstvu u Ujedinjenim nacijama. To je odbijeno i to je bila najveća prepreka. Sada smo uspeli dakle da završimo taj deo pregovaračkog procesa. Ostaje da se vidi implementacija. Morat ćemo sačekati da vidimo tačno kakav je sporazum, sve njegove tačke, da se to objasni srpskom narodu na Kosovu i Metohiji, da vidimo da li će naš narod u našoj južnoj pokrajini prihvatiti da je taj sporazum garant njegovog opstanka i razvoja, ili će biti drugačijeg mišljenja, a od stava srpskog naroda će ponavljanje najviše zavisiti implementacija, i da idemo dalje u pregovaračkom procesu, jer mislimo da jedino dijalogom možemo da rešavamo otvorena pitanja. Mi ćemo postaviti veoma brzo i pitanje imovine Republike Srbije na Kosovo i Metohiji, a s druge strane, širom smo otvorili vrata nastavku našeg procesa evropske integracije, što nam stvara preduslove da se ozbiljnije pozabavimo sa ekonomskim razvojem. Država Srbija funkcioniše veoma ozbiljno. Obavljeni su i razgovori pre odlaska, obavljaju se konsultacije. Naša delegacija takođe u svom sastavu ima i predstavnike Srba sa Kosova. Da li su oni trenutno sada u Briselu, ne, od manje važnosti, ali ono što je najvažnije je da kada se vrati naša delegacija, da nas upozna sa svim tačkama sporazuma koji je dogovoren, i onda će to biti predočen sporazum celokupnoj srpskoj javnosti i posebno srpskom narodu na Kosovu i Metohiji. Ja sam čuo vez da su predstavnici četiri opštine na severu tražili da se organizuje referendum. Mislim da to nije način da vidimo tačno kakav je sporazum postignut i da se opredelimo kao javnost, kao građani, opšte Srbije na severu Kosova i opšte na Kosovu, da li će se prihvatiti taj sporazum u njegovoj implementaciji ili neko misli da treba da bude odbijen.